kad pravimo rekapitulaciju toga šta smo radili tokom godine, ono ispadne da smo zaista dosta toga radili. Tako i ove godine, ako se sećate, mislim, obično vam i kažem i znate na kraju krajeva, da Dom kulture kreće da radi 1. januara, a završava 31. decembra, tako smo i ove godine krenuli sa novogodišnjim programom. Mira Škorić i Dragan Kojić Keba su bili, znate da je dosta ljudi bilo na trgu, bilo je zaista dobro i bez ikakvih incidenata, što je nama svakako najvažnije. Posle toga smo slavili našu slavu, došli smo do jubilarnog 20. salona knjige i grafike koji je otvorio Vule Žulić i na kome smo podelili između ostalog i preko 30 kompleta knjiga. Nažalost, ove godine smo imali problema malo zbog raspusta oko dovođenja dece, tako da ćemo naredni sajam malo pomeriti, što ću kasnije reći. Takođe smo ove godine nastavili sa koncertnom sezonom klasične muzike, tako da smo ove godine imali od koncerta baritonske uloge iz velikih opera, koncerta klavira, do Jovana Kolundžije, svetski poznatog umetnika, imali smo koncert Una Saga Serbike, imali smo predstave Anđele Prpić i Milana Laneta Gutovića, stand-up predstavu Srđana Dinčića pre nekoliko dana. Što se koncerta zabavne muzike tiče, imali smo koncert Aleksandra Radović, Ladno pivo na Omenskom stadionu, Marija Šerifović, koncert Niškog Big Benda ovdje na Gradskom trgu, koncert Ivane Žigo i Kosovskih Božura, Aca Pejović na trgu, Pirotski trubači i tako dalje. Zaista, zaista prepuno, čini mi se, dosta koncerta, verujem da su naši sugrađani mogli da nađu zaista svako onaj žanar koji mu odgovara. Tokom Pirotskog leta smo imali dečije predstave, što ovdje na trgu, što u parku na Kaleu, gde smo imali akrobacije za decu, imali smo haos animatore takođe u okviru Pirotskog leta, tako da mi se čini da je Pirotsko leto zadovoljilo i te neke, da kažem, dečije ukuse, ali zaista je dosta dece dolazilo na te naše programe. Takođe, pomenuo bih i koncert našeg kora u Parohijskom domu u Beogradu. Zaista, oni su već hor je učestvovao pre toga, čini mi se početkom godine ili krajem prošle godine na manifestaciji jedne u Beogradu, tako da su se lepo pokazali i pozvali smo da gostujemo u Parohijskom domu. Zatim smo tokom Pirotskog leta imali i Međunarodni folklorni festival. Od 7. do 10. augusta gosti su bili iz Armenije, Mađarske, Grčke, Bugarske, Francuske, Čile i naravno ansambla Doma kulture. Svaki dan je stadion bio pun, kao što ste mogli da vidite, tako da verujem da su i ove godine naši sugrađani bili više nego zadovoljni održanim Međunarodnim folklornim festivalom. Takođe, što se folklora tiče, imali smo i goste Kuda Brašević iz Valjeva, gde smo zajednički koncert uradili sa našim ansamblom. Naš ansambl, prvi ansambl je bio gost na Međunarodnom folklornom festivalu u Plovdivu, a učešće drugog folklornog ansambla je bilo u Istibanji u Makedoniji. Oni iz Makedonije su bili prošle godine kod nas na folklornom festivalu, pa smo ove godine mi bili njihovi gosti. Da napomenem da su i jedan i drugi, jedno i drugo gostovanje nisu koštali naše članove ništa, sve je to urađeno iz budžeta Doma kulture, kao što smo radili i prethodnih godina, kao što ćemo raditi i narednih godina, tako da pozivamo pre svega deco, može i odrasli, pošto imamo i ansambl veterana, neka dođu u Dom kulture, zaista mogu uz to što će naučiti da igraju igre, mogu obići dosta mesta kako u Srbiji, tako i u Evropi.